koje su oni imali uvid. Mene niko ne može sad objeti kao, ajde kada ono pominju da otvorimo dosije stare 60-70 godina. Pa ja ne mogu da zamislim jednu vlast, ni jednu službu bezbjednostnu na svijetu, da im nešto ne odgovara i da oni to puste nekim generacijama kada dođu, da oni to pročitaju kao kako istini to bilo. Kao da nisu mogli falsifikovati 1000 puta to do sada i da napišu ovaj je bio špijun, ovaj je, ne znam, bio sa ženom od ovoga, ovaj je poslao ovoga na Goli otok i tako dalje i tako dalje. Ja jesam zato da se to otvori, ali da li vjerujem da bi to bilo autentično? Evo sad kad smo malo prošarali i lepe i one malo manje lepe teme, da se opet vratimo na one lepe. Gledala sam neke tvoje snimke od letos i šta si radio i čime si se bavio i čini se da danas... Radio sam ja svašta, ljeto sam među da se pa bavio. Dobro, ja, ovo što sam ja vidjela pričam. A ti posle možeš da nam ispričaš šta si radio, a da nisi objavio. Sve u svemu, ono što sam ja zaključila, evo pričamo o mladim ljudima, o toj nekoj našoj generaciji, pa možda i malo mlađim, ljudi nisu naviknuti da im neko učini ili kaže nešto lepo, a da to je tako, bud zašto. I onda si ti, na primjer, imao varijante gde, eto tako, ljudima nešto pokloniš, ljudima nešto omogućiš da probaju što nisu imali prilike nikada, a baš su recimo želeli, i onda kada oni kažu pa dobro, u čemu je fora, ti kažeš ni u čemu fora, da uživaš. I onda svi negde šokirani, zabezeknuti. Misle da ih zajebao. Da, misle da ih zezaš i da kad se isključi kamera biće vrati mi te karte, dajte pare vamo i ostalo. Kako komentarišeš upravo taj moment gde svi šokirano reagujemo na kulturu, na nešto dobro, na dobar gest i na ono, nešto pozitivno. Da, pa mislim da smo oprezni, a ovim ću se vratiti na onu temu malo prije taman za, kada smo govorili zašto se djeca više ne igraju puno tako napolju. Ima stara izreka da besplatnog sira ima samo u Mišolovci. Tako da ljudi, duboko vjerujem, kada čuju da je nešto besplatno, da im se poklanja, da su vrlo skeptični i ja ih podržavam da budu i dalje, jer zaista vjerujem da besplatnog sira ima samo...